Nema brata dok ne ime tata, si mi to kao uvod. Maltretiram babe po ulici. Šali se naravno, ovo će da si seče, zajema se. Svi gledaju, jesi jad. Jo, jevan. Dinić Dragan zvani Dinara ili Hitler, kako kad i kako gde. Hitler sam dobio po pradedi, pošto mi je pradeda pravi Nemac, a ja kao klinac sam bio malo lud, što se kaže, na svoju ruku i odatle poteklo to Hitlera, a Dinara sam dobio kao planina Dinara, veliki čovjek, big man. Planina je uvek velika i raskošna, puna svega i svačega, tako sam i ja kao osoba, raznovrstan. Kao imaš srce veliko. Imam srce, imam i džokuje. Kosti krst, to je svastika. I onda sam to furao jedno vreme. Svastika kaže da je bolja gimnastika. Ja. Mrak mora izaći na svetlo. Pa pre bi rekao da svetlo ulazi u mrak. I samim tim ga guši. Što znači da dolaze bolji dani. Nema više mraka. Nema više mraka. Nema mraka, samo svetlo. Samo svetlo. Samo svetlo. Kako spavaš? Pa otvoreni očiju. Pa ja sam ratnik u bašti, jebi ga. Nikad nisam bio baštovan u ratu. Za mene su baštovani u ratu sise koji mnogo pričaju i kurče se, a u stvari su niko i ništa. Mislim, nikad ništa nisu ni uradili, samo su ostali na priči. To je to, to je taj baštovan u ratu. A ratnik u bašti? A Kako završio u bašti? Pa ratnik je rođen kao ratnik i u bašti je našao neki svoj mir, a kad dođe do rata on pokaže zaista ko je. A Vuk ne menja čud, mada čovjek menja razmišljanje, postupke. Dobro, magarac je tvrdoglav, a Vuk nije, Vuk je namazan, što bi rekli lukav. Čovjek se menja ako to zaista želi, ako ne želi on ostaje tu gde je. Džaba menjanje stylinga, frizura i svega ostaloga ako si ti uvek na istom mestu i ne želiš promenu. I psihički i fizički. Sve zavisi šta je kome prioritet. Da li fizički izgled ili psihičko stanje i napredak u životu. Pa promenu podstakne ili porodica ili jednog dana shvatiš da partijanje, gudraње, alkoholisanje i to sve mu dođe kraje. To kad shvatiš onda se menjaš, a ako ne shvatiš ostaješ isti i dalje. Mada ovo je nekom nenormalno kada se neko menja na bolje, a nekom je to normalno. Sad se zavisi od čoveka do čoveka kako shvati. Moju promenu je postakla želja za uspehom, to je prvenstveno na poslovnom nivou, a sledeće je porodica. Zato što u tom momentu nisam imao porodicu, a sad je kontra, sad je prvo porodica pa posao. Nikad nije kasno za promenu, samo volja, želja, a uvek postoji i ona druga strana da uvek mora da imate nekog pored sebe ko veruje u vas da bi vi krenuli na bolje, naravno. Ko ume, ko prihvata samo kritiku, taj će da uspe, ko ne prihvata, džabe mu i kofer novca, taj će uvek da ostane isti. Imam prvi brak i ćerku 17 godina, ovo je drugi brak sad. Čovek može da se promeni ili na bolje ili na gore. Pa nema glupog čoveka. Ima samo racionalan i neracionalan čovjek. Nekom je šansa ispred očiju na metara, a oni neće videti. Pa smrad je definicija nečeg, jebi ga, ajde da budem iskren, govneta ili ti izmeta. Smrad. Pa ne bi mogu čovjeka da opišem kao izmet, ali ja bi pre rekao ljiga. Na sve strane ljige. Sad bi te prodali za pola limenke piva i za šaku suncokreta, realno. Mani ti mene tapkanje po ramenu, druže, i to. Čim te neko tapka po ramenu, to ti nije pravi prijatelj. To potpisujem. Uvek je pravi prijatelj onaj koji te kritikuje i sve ti saspe u lice, a ne ono ljubite brat, pa daj po ramenu, ti si moj brat, ovo, ono, znaš. To nisu pravi prijatelji. Pravi prijatelj kad ti kaže u facu, brate, ne valja ti to i to je pravi prijatelj. I kad ga ne zoveš, nazovete da ti pita kako si, jel treba neka pomoć, to su prijatelji. Sebe vidim za 10 godina kao ispunjenu osobu u krugu porodice sa svojom decom,
ženom. Vidim sebe i u usponu karijere, s obzirom s poslom koji se bavim, uvek ima mesta napretka. Pa u bašti, bašta je moja porodica koju ja treba da negujem i zalivam da bi ona rasla i bujala. Svaka košaka je, izgorena svaka, kao kod Tupaka. To je od, Ovo nije bila rima laka, to je od kontrole. Da to je od kontrole, da. Znam da ga nisam kontrolisao, pa bio bi kod Đenka. Učio sam i na tuđim greškama, ali na svoje koži sam više osetio. Više puta u roku od 100 minuta. Pa vidi, sad kad bih rekao na tuđe koži osjeti, na tuđim greškama, to je najbezbolnije, ali prava stvari ne možeš da uvidiš dok ne osjetiš na svoje koži. Znači, lično ti kad osjetiš, onda i shvatiš šta je zapravo prevara, biti podcenjen, biti prevaren, biti izigran. Jer mi svi tuđe probleme i shvatamo i ne shvatamo, a nama kad se desi lično, da ga shvatiš ozbiljnije i kako bi rekao, realnije. Zato je bolje osjetiti sve na svoje koži, ali nije loše naučiti na tuđim greškama. I onda sam ja sa pokojnim mojim jednim ortakom sa sele, Šonetom, otišli do kazina i on me, nemoj dinara, nemoj, brate moj, ko je pobedio struju? Rekao, čekaj, napravimo duplo, platimo struju i idemo u zezanje. Ma nismo, brate, imali ni za kifu posle. Em sam izgubio pare, em su mi istekli struju, em gon dana sam bio u kanalu dok nisam se isplaćao neke utužitelje, pa osnovan dug, pa eto kocka, eto to je, pa jeste to je kocka, da, kocka. kažeš pokojni Šon, šta je s njim bilo? Ma ništa, to je jedan moj drugar iz djetinjstva, zajedno smo odrasli u zgradi, dožili se ceo život i dečko je nastradao, neću da kažem kako, nema veze, znaju ga dosta ljudi, ko bude gledao znači o kome se radi, ali jedan kvalitetan, dobar čovek, eto, nažalost, više nije s nama, volite brat, forever. Eto. Da možeš da se ispovediš sada, koju bi priču mogao da podeliš javno i pred Bogom? Ima toliko toga, ali ne znam koju bi izdvojio, ajde možda, kad sam jurio Ćaleta sekiram da ubijem jebiga. Malo je tu rasplet bio dugačak i trajalo je to nešto dugo i meni to nešto prekipilo. I onda kad sam jurio sekiram da ga ubijem, on mi pobegao i zmigoljio se već šta, kako, ne mogu ni da setim, bilo je davno, a i bio sam pod dejstvom alkohola. I onda kad nisam mogao da ga stignem, nisam znao šta da radim od besa, što se kaže, polio se benzinom i zapalio. To su bile muke, bolnica 21 dan, presađivanje kože. Ne znam, tu sam pogrešio opasno i prema sebi i prema svom stvaraocu, to je svom ocu. Ovo je jedna situacija od mnogih. Kajem se naravno da, kad bi mogao da vrati sve to, nikad ga ne bi jurio da ga ubijem, zapalio bi samo sebe i to je to. Ali zapalio bi se? Zapalio bi, da, u tom trenutku da. A kad bi mogao da vrati vreme, ne bi ga jurio da ga ubijem, nego bi samo sebe zapalio. Samo promiđivanje u društvu. Pa dobro, da, to je veliki problem. Prvenstveno zbog nemaštine u kakvoj živimo. Ljudi su i psihički i emotivno pukli. Tako da sve to skupa vodi ka tome. U raju je predivno, ali je ekipa u paklu zbog svega i svačega što smo radili u životu. Pakao je naša living room, što bi rekli mladi. A raj je malo više za Vukovce, ja bih rekao, iz tog vremena, da me ljudi shvate. Mi smo malo old school ekipa. Zato je pakao za nas kao dnevna soba, realno. Sad smo se opametili vremenom, pa bi svi sada u Narodnu baštu. U baštu? U baštu. U Rajsku baštu? U Rajsku baštu, ali teško. Korenje smo pustili u paklu. U zemlji? U zemlji, da, ali vidjet ćemo. Verovatno vremenom sve može da se iskupi i da se prebacimo u tu Rajsku baštu, mada čisto sumnjam. Ipak volimo plus 30. To je to. Pa to, pakao, razumiješ, ti skapiraš što rekao. A šta će mi noš? Da se potpišeš ovde
I? Čekaj. Nastaviti. Šta tu piše? Dinara? I srce. Ja širim ljubav. Voli vas brat i ljubi što kao vrat. I za kraj, poruka za 3 tačke na crtežu. Evo, nasrećemo. Izvoli. Hvala. To bi bilo to. Ko razume, Pokaži. shvatit će.